posle nje narodni poslanik Milan Lapčević. Gospođo predsedavajuća, gospodine ministre, dame i gospodo narodni poslanici, pa svi smo ovde svesni da je najmanji problem usvojiti propise. Istina, propise koji se tiču i liberalizacije tržišta i uvođenja mogućnosti da postoji više prevoznika koje takođe daju veća ovlašćenja, ja bih rekla bolje odgovornosti direkciji i u pogledu licenci i u pogledu usvajanja podzakonskih akata, takođe se predviđa i nacionalni plan i tako dalje. Sve to ne zvuči tako loše, ali ključni problem jeste, i svi smo toga svesni, da se ovde zapravo radi o finansijama, odnosno da je problem u nedovoljnom i neracionalnom ulaganju u infrastrukturu uopšte, a naročito u železničku. Ovde se postavlja pitanje zašto drumski saobraćaj ima privilegiju u odnosu na železnički. Ne samo u odnosu na uložena sredstva, nego evo da pogledamo i sadašnji ministar i prethodni ministri uvek su se više bavili drumskim, valjda što je lakše napraviti neki put i neki samo puteljak ili presvući neku deonicu, nego što je to činiti za železnicu. Znači, nije samo to što pričamo o vozovima da su spori, da su zapušteni, ovde su veći problem šine i to je isto jasna stvar. Oko toga se apsolutno niko nije ni spomenuo taj problem, da je to zapravo najveći problem. Ja bih rekla da Železnice Srbije zapravo najvidljivije, najočiglednije oslikavaju stanje Srbije. I to je ta i zaostalost, i zanemarivanje, i zapuštenost, i to što nam vozovi idu 45 km na sat, i to što nam kompozicije liče na dečje crteže, po 3-4 vagona. Pa setite se kako je bilo nekad. Pre četvrt veka, kad sam ja koristila Železnice Srbije, a verujem da danas nijedan poslanik ne koristi. Zamislite dokle smo stigli. Do Užica se stizalo za 2,5 sata. Danas moja ćerka, studentkinja, kada putuje našim železnicama, najmanje je potrebno 3,5 sata, to je tim ekspresnim vozom. I taj najbolji, najsavremeniji, najjedini normalan voz za taj pravac je, znate, crnogorski voz. Pa se onda još neki pitaju zašto je Crna Gora ostvarila samostalnost. Evo, možemo i o tome da pričamo. Ovde se govori u zakonu o nezavisnom poslovanju železnice. Kako nezavisno poslovanje kada su subvencije 160 miliona dinara, odnosno oko 16 milijardi evra. I one pokrivaju, te budžetske subvencije pokrivaju 54% svih radnih troškova Železnice Srbije. Plus naravno evropske donacije, plus sredstva iz NIP-a. Ja postavljam pitanje, od tih subvencija, od tih 16 milijardi evra, šta imaju građani u pogledu poboljšanja usluga, u pogledu boljeg prevoza? Nemaju ništa. Znači, oni učestvuju u visokim subvencijama, u izdvajanju za njih, a za uzvrat ne dobiju ništa. Takođe bih spomenula da nije problem ovde to što ni ministarstvo i Vlada nema, dovoljno podataka ili nema dovoljno uputstava i preporuka. Imate, gospodo, dovoljno je pročitati, recimo, i baš se pitam šta se uradilo sa uputstvom i preporukom koje je Svetska banka iz 2009. godine, a odnose se bukvalno na železnicu, pa se kaže da nije samo, jeste jedan od problema i prevelik broj zaposlenih. Moj kolega Đurić je spomenuo kako slovačka železnica ima 25% zaposlenih u odnosu na naše železnice, a obezbeđuje 6 puta veći prevoz putnika. Je li tako? Ovde se, znači, Svetska banka vas upozorava da to ne radi se samo o smanjenju broja zaposlenih, što je takođe neophodno, nego i u smanjenju viška pruga i koncentraciji na one segmente mreže
gde se ona obavlja najkorisnije. Šta ste uradili s tim, gospodo? Opet smo na temi šina, je li tako? Tako da postoje, da se smanji neprofitabilni putnički saobraćaj, imate razne. Šta ste uradili u vezi, to iz 2009. godine, danas septembar 2011. Šta je vaše ministarstvo preduzelo i koji su rezultati ostvareni, recimo, u pogledu ovih uputstava i preporuka, ili vi imate neka bolja rešenja? Hvala na pažnji.